Vladislav Hirić, rođen 29.8.1966. u Novom Sadu. Završio sam Fakultet za fizičku kulturu i diplomirao kod profesora Radivoja Radosava, gde sam usmerio fudbal, koji je inače moj mentor, kome sam duboko i neizmjerno zahvalan za sve ove uspehe, ako se tako mogu nazvati, u ovoj zemlji i pre toga. Došao sam na poziv Kosta Papića u ovu zemlju. I'm always optimistic, I'm always looking forward, I'm always looking for a winning. I'm never going to play for a draw, I'm not going to be happy with that kind of result. Koji me bukvalno pozvao i rekao, dođi da ovde probaš neku novu karijeru, dođi da pomogneš ovde da ovi ljudi nešto nauče i da se ovaj fudbal podigne na neki nivo. Naravno, ja nisam očekivao da ću sad biti u nekoj poziciji da mogu toliko da učestvujem ili da učinim za to, ali u svakom slučaju sam shvatio da jednostavno ljudi žele neki progres i da bi možda moje neko znanje i umeće moglo da doprinese tom nekom progresu. Vrlo je jedan primarni nivo pomoći, nekog progresa i nekog dela fudbala gde jednostavno ljudi pokušavaju sebe da dignu na sledeći nivo. Pa vidite ovako, ja koliko pratim afrički fudbal, ja nisam radio u drugim zemljama, ja možda nisam dovoljno kompetentan da to iznesem, ali koliko pratim iz medija, iz ovih mreža i ostalih, kako se kaže, internet dešavanja i ostalog, mogu da kažem da vrlo na jedan vrlo čudan način Južna Afrika se nalazi na donjoj lestvici afričkog fudbala. Da li pravedno ili nepravedno, ja ne znam, ali ono što je najbitnije reći u nekom poređenju Južne Afrike i celog afričkog fudbala je sledeće. Južna Afrika ima najbolje uslove da bude najbolja fudbalska zemlja u afričkom kontinentu. Zašto kažem? Kao prvo, imaju najbolje klimatske uslove. To znači da mogu 365 dana da treniraju. Drugo, imaju vrlo talentovane igrače, znači može da se radi sa decom, može da se napravi od njih nešto. Treće, po budžetu su ubedljivo najjači u celom afričkom kontinentu, vrlo dobro propraćeni, mi svi znamo da Supersport pokriva kompletan afrički kontinent, znači medijski vrlo dobro, vrlo jaki, medijski vrlo dobro propraćeni, vrlo zastupljeni na celom afričkom kontinentu i treće, najbolje, oni kažu facilities, znači najbolje uslove imaju ubedljivo na afričkom kontinentu. Mogu da kažem da sam za ovih desetak godina primetio da, pa možda na svaki, po ovim većim gradovima, na svakih kilometar do dva postoje neki stadion, neko fudbalsko igralište ili neko ragbi igralište koje može da se prebaci u fudbalsko igralište vrlo, vrlo brzo i vrlo lako. Ali šta je problem? Problem je struktura, fudbalska struktura koja jednostavno ovde ne postoji. Fudbalska struktura, mi znamo kako smo mi, moram da poredim nas, jer to mi je nekako najbliže. Mi imamo 1000 puta manje uslove za rad nego što Južna Afrika ima. Međutim, mi imamo strukturu, mi imamo fakultete fizičke kulture koje obučavaju stručnjake koji će da obučavaju decu da igraju fudbal. Mi imamo dosta talentovnu decu i oni imaju talentovnu decu i mislim da smo tu negde jednaki po nekom talentu.
ali smatram da obučenost ljudi koji treba da obučavaju decu nije dovoljno na na jednom nivou gdje oni mogu da očekuju neki veći rezultat u skoroj budućnosti. To je jedno. Drugo, smatram da ne postoji ta posvećenost u fudbalu. Zašto kažem posvećenost? Vrlo lako se dolazi do nekih vrlo niskih reakcija, vrlo niskih relacija između fudbalskih stručnjaka i ljudi koji organizuju fudbal. Malo je to komplikovano objasniti, malo kratko vremena za to, ali čovjek više vodi računa o sebi nego o budućem igraču. To je možda onako nekako najbliže rečeno. Ljudi još uvijek nemaju tu posvećenost prema napretku, nemaju posvećenost prema progresu, posebno u fazi napretka, u fazi omladine, u fazi ranih nekih fudbalskih pokreta. Dalje, ono što mislim da je vrlo, vrlo bitno i ono što mislim da je možda ključno u južnoafričkom fudbalu je da južnoafrički fudbal je više razonodan nego takmičan. Znači da njima je bitan glamur, njima je bitno da to sve propaće na meni, da su tu vatrometi, da su tu men of the match, da su tu, ne znam, raznorazne atrakcije i ostalo, nego što će osvojiti neku titulu ili nego što će sebe staviti na svjetsko prvenstvo i tako dalje. Ali i dalje sebe smatraju kao glavnim favoritima na svjetskom fudbalu. Vidite, mi smo imali ovdje klub koji se zvao Beli Orlovi, mi to svi znamo i to je jedna historija u ovoj zemlji koji je egzistirao ovdje dobar niz godina. Nažalost, on se ugasio. Samim tim smo postali žrtve cijelog ovog masovnog kolapsa u smislu razvoja, fudbalskog razvoja. Šta to znači? To znači da u školama se više vodi računa o ragbiju i kriketu nego što se vodi računa o fudbalu. Znači oni u školskim strukturama već nemaju neke fudbalska usmjerenja što mi imamo kod nas i zato smo danas, moram to da kažem, vrlo sam ponosan na to, prvaci svijeta do 20 godina, prvaci Evrope 19 i tako dalje. Mi imamo u školskim strukturama taj pristup fudbalu i mi imamo kompletno drugačiji prirastan. Ovdje to nema, ovdje to ne postoji, tako da su i naša deca samim gašenjem kluba našeg postale taj deo nekog tog pogrešnog uvođenja u fudbalski svijet. Mi svi znamo da mahom fudbal je zastupljen više u nekom afričkom delu gdje su mahom crni ljudi. Tu je vrlo bitno da nemate rasistički pristup. To je kod nas, naš Jugoslovena, ja moram da kažem, vrlo, vrlo očigledno. Mi nemamo te neke, mi smo tako svi odgajani, odrasli smo, imali smo taj neki, nemamo to mi ne gledamo na te neke stvari gdje zapadnoevropski treneri gledaju, gdje se osjeti to kod u radu nekih zapadnoevropskih trenera. Mi imamo vrlo, vrlo otvoren pristup, mi imamo sjajnu metodiku rada što se tiče razvoja igrača i oni to prepoznaju, oni to vide, oni to osete. Oni vide da mi hoćemo da napravimo od njih bolje igrače, da poboljšamo taj fudbal, da imamo taj, kako oni kažu, passion za sve njih i za taj sav fudbal. I da da tim nekim sistematskim radom mi dolazimo do nekog rezultata. Znači da to je recimo jedan od razloga. Drugi razlog, mi svi, pa Jugoslaveni ili Srbi ili kako god već
pa da kažem Srbi, zato što Jugoslavije ne postoji, mi svi negujemo neki napadački fudbal. To se još uvek ceni u svetu i bez obzira gde god da odemo, mi napravimo rezultat ili gajimo taj napadački fudbal, gajimo taj tu fintu, gajimo taj čist fudbal gde se oseti da borimo se protiv komercijalnog fudbala na neki način. Znači i dalje igramo taj neki fudbal i dalje pokušavamo da taj neki čist fudbal protažiramo i da ga održimo, jer nažalost svi smo svesni tih nekih komercijalnih trikova, sponzora, medije i tako dalje, koji je nažalost ubijaju fudbal danas na, ja verujem, svim kontinentima. Sviđa mi se zemlja, ja sam oženjen ovdje s Južnoafrikankom i imam sjajnu porodicu nasleđenu i sa svoje dvoje dece mi sačinjamo na porodicu od 6 članova, vrlo srećnu, vrlo zadovoljnu, vrlo sam ponosan na svoju ženu Michelle i na to dvoje dece, odnosno 4 dece, jel sada, koji su sjajni, koji stvarno čine ovaj moj život u tuđini malo lakšim i malo normalnijim i koji stvarno me razumeju mnogo bolje nego neki drugi ljudi. Ali šta sam htio da kažem, zemlja je sjajna. Zemlja je izuzetno lepa, izuzetno bogata, dobri su ljudi, ja nemam ovde ljude koje, ne mogu da se izrazim neki pravi način, ali vrlo sam se dobro snašao ovde i vrlo sam dobro prihvaćen i da, i standard je fantastičan, ovo više liči na neke visoke evropske nivoje, na neke, postoje sve, sve mogućnosti za lep, lagodan život, normalan život. Nema toliko politike, ljudi imaju neki normalni, neki privatni život nego kod nas. Mi smo već usmereni na neke politike, na neke nacije, na neka čuda, levo, desno. Od toga sam se odmorio kako sam došao ovam. Eto, dotakli smo tu neko političko pitanje. Ja sam vrlo razočaran našom. Mi smo takvi i takvi ljudi da, ja ne znam, mi smo toliko sposobni ljudi i mi imamo toliko kadri, mi imamo toliko znanja, mi imamo toliko veština, mi smo toliko superiorni. Ja ne znam zašto naša politika jednostavno ne dozvoljava ni jednom čoveku dođe do izražaja da plasira svoje znanje, svoje ideje. To je non stop neka seča. Evo sad čitam pre neki dan u novinama, čovek je diplomirao sa 27 godina medicinu, postao je najmlađi doktor u zemlji. Za godinu dana poslao je oko 100 aplikacija za posao, nigde nije prošao. Mi znamo, svi smo svesni da godišnje oko 1000 i ne znam koliko ljudi, stručnjaka, napusti zemlju. E, to je ono što nama fali, a ovde ima. To je ono zašto ja nisam prošao u svojoj zemlji, a prošao sam ovde. To je ono zašto se tamo klan jedan formirao koji jednostavno je politički zavistan i koji se non stop vrti unutra. A svi ostali ljudi koji pokušavaju da tu zemlju vrate na neki nivo, svi mi pokušamo da se borimo za tu zemlju, da se jednostavno postavi na neke svetske nivoje gde pripadamo, po ličnom mišljenju, mi pripadamo svetskim nivoima u bilo kom pogledu, u bilo kojem aspektu, da li naučnom, da li sportskom, da li društvenom, da li sociološkom, bez obzira, mi jednostavno ubijamo sami sebe, naša politika je destruktivna. Mi ne možemo jedan drugog da izgradimo, da jedan drugom pomognemo, da tu zemlju dovedemo na jedan svetski nivo, gde pripada. Južna Afrika nema
taj problem. I mnoge zemlje, većina zemalja, nemaju taj problem. U Južna Afrika je žedna znanja. I ja kad sam došao sa nekom diplomom, napravio sam sebi neku karijeru, što u svojoj zemlji nisam mogao. Sa isto to diplomom, sa istim narodom koje mnogo bolje poznam nego ovaj narod. I gde pripadam i srcem i dušem i dan danas. Znači, vrlo je jedan težak moment gde čovjek mora da ode. I mora da prizna tuđu politiku i mora da prizna neke tuđe, kompletno se bolje snađe u nekim drugim okolnostima, nekim drugim političkim strukturama. Model demokratije po Nemcima da, po Americi ne. Znači, američki model demokratije je farsa. Ne možete da izazivate ratove okolo da bi hranili svoj narod i da mi kažete da to je demokratija. Znači, Ameriku ne uzimam kao taj neki model demokratije. U meni je više ta Austrija, čak i Slovenija, pa ne znam, Švajcarska, Nemačka, to da. Norveška, Švedska, jedna Danska, gde je fantastična struktura, gde se brinu. Pogledajte u Švedsku. U Švedskoj, kada se zasnuje brak i dođe ti ljudi dođu do deteta, ta majka ima 18 meseci plaćenog odsustva, otac ima 12 meseci, jer je bitan da bude tu kod deteta. To je kod nas mislena imenica. Kod nas, moja drugarica, s kojoj sam odrastao, dobila je otkaz kad su saznali do drugom stanju. Pa, alo! I ne jedna, 1000. A natalitet 70.000 godišnje, mislim, manje. E sad vi meni objasnite, da li je ta demokratija koja je naglo ušla kod nas dovela do rezultata ili ne, to ne znam, ali vidi se, pad nataliteta objašnjava sve po meni. Nema standarda, nema brige o jedinki koja se zove porodica, nema vere u Boga, ne postoji, znači pad nataliteta sve objašnjava. Kad pada natalitet, narod se gasi. I tu nema, znači nema dalje, odatle nema dalje. Znači mi moramo nešto da uradimo, da napravimo te ljude srećnim, da ovo... Vidite, mi smo imali dobar natalitet kad nismo imali struje, pa su tu došalo određene stvari, gde su ljudi malo tu doveli na nek... Ali, bilo šta da se desi, jednostavno... Nama je kompletno u strukturu, u jezgru, loš setup.